Ćao svima, moje ime je Maša Pozder, vi gledate Nekonvencionalno, a danas u studiju nalazim sa Stefanom Simićem, gradskim odbornikom iz Skupštine grada Beograda i predsjednikom Beogradskog odbora Pokreta slobodnih građana. Dobro, to je bio dug uvod. Stefane, dobrodošao. Kako si putovao do Niša? Došao si jutros iz Beograda? Da, došao sam jutros iz Beograda i odmah sam našao park i mesto ispred ove zgrade, tako da sam jako zadovoljan zbog toga. Pa, drago mi je zbog toga. Kako si ti ovako? Kako sam? Da. Dobro, što se ono kaže, da je bolje ne bi valjalo. Mislim da ljudi retko jedni drugi pitaju kako su, a da zapravo žele da znaju kako je ta druga osoba, pa sam ja odlučila da u duhu ovog neformalnog razgovora koji čini ovaj podcast zapravo uvedem to kao neko prvo pitanje. Pa dobro, to je u redu. Ne pita se političar svaki dan kako je, tako da je ovo je zaista nekonvencionalno. Eto, nekonvencionalno baš u duhu podcasta, za sve postoji izuzetak. Bila je burna nedelja u Beogradu, imali ste sednicu Gradske skupštine u utorak. Kako je to proteklo, kako komentarišeš isto? Pa u principu svaka sednica liči jedna na drugu, ali eto, ova pretposlednje i ova poslednja su malo bile različite u smislu da je na pretposlednju smo imali priliku, nažalost, da imamo i neke incidente koji nisu bili svojstveni Gradskoj skupštini, ali ovaj put je gradska vlast očigledno shvatajući da kada dovede privatno obezbeđenje koje nije obučeno da se ponaša u skladu sa onako kako bi trebalo da se ponaša u jednoj instituciji, državnoj ili gradskoj, da onda imamo onakve scene kao što smo vidjeli tada. Sad su oni odlučili da promene princip i da ih ne dovedu, tako da i sad je prošlo sve u najboljem redu, tako da verujem da će i oni da shvate da je ovako bolje po sve. Da, baš smo malo prekomentarisali ovu našu gradsku skupštinu ovde u Nišu, koja, eto, možda se sastaje čak i češće nego li ta u Beogradu. Ovo uvek je ta neka praksa da bude žandarmerija. Baš sam spominjala studentski protest koji smo imali od kada se žandarmerija ispred skupštine pojavljuje. To je bilo nešto marta, tako da eto i to je neka zanimljiva stvar. Ali eto, još jedna sednica Gradske skupštine bez Šapića. Ja sam nekog mišljenja, ste vi možda zaboravili kako on zapravo izgleda, pa kao ono, možda i on i bio tu, samo ga niste primetili. Pa, samo se vratim kratko na ovo. Ja mislim da Beograd kao glavni grad Srbije, najveći grad na Zapadnom Balkanu, mora da ima sednice minimum jednomesečno, s obzirom da mi kao gradski odbornici odlučujemo o budžetu od 1,6 milijardi evra. Najvažniji projekti u ovom trenutku se prosto dešavaju u Beogradu i mislim da prosto nije realno da jednom u 3 meseca samo sastajemo, oni to onda nabiju, ne znam, 40-50 tačaka dnevnog reda, pokušaju da sve živo stave u to. Sad, da se vratim na ovo pitanje oko Šapića, pa on je odlučio ja se više iskreno i ne sećam da li je to bila druga, treća, četvrta sednica na kojoj on odlučio da nakon toga više neće dolaziti na samu sednicu Skupštine grada. Za mene je to poražavajuće zato što prosto gradonačelnik Beograda mora da dođe i da podnese izveštaj za svoj rad građanima Beograda. Ovo je demokratija, mi smo izabrani predstavnici unutra, dakle koliko god se to njemu ne sviđalo, neki građani su glasali za nas, dali nam i tu obavezu da unutra se borimo za njihova prava i onda je red da on dođe i da pred nama iznese sve što se u ovom trenutku dešava. Zaista je Beograd u jednoj lošoj situaciji, generalno ako pogledamo, ali on smatra, eto, daje sebi shodno za pravo da se ne pojavljuje i da kaže da se nikad neće ni pojaviti, ali kako da vam kažem, to je njegovo pravo, to je u maniru prosto i stranke koje on pripada, za koje je govorio da nikad neće biti deo, pa eto, postoji sad. Tako da, s obzirom da je više puta iznosio neistine, ne vidim možda ni razlog da dolazi i da opet izgovara sa te sednice neistine, tako da mislim mi funkcionišemo i bez njega, uživam prosto kad vidim da pa verujem da funkcionišete. Da. Pa da, ali verujem, meni je drago kad vidim da naprednjaci moraju svim silama da ga brane, a da im se to ne radi. Mislim da, to sam više puta rekao i na samoj sednici Skupštine grada, ja mislim da čak pojedini odbornici Srpske napredne stranke imaju gore mišljenje o Aleksandru Šapiću nego što ga ja imam. Pa dobro, oni zapravo vjerojatno prave plan pre same sednice kako će ga braniti, pa evo, možda njima sad je lakše kada ne moraju to da rade, ali šta da radite, naljutili ste čoveka, pa eto, nema ga već prethodnih par meseci. Naljutio se čovjek. Možda će se uskoro i pojaviti. Da, pričala sam ti malo pre o tome kako sam ja u prethodna
4 ili 5 meseca, čak 2 puta predala zahtev da prisustvujem Skupštini grada Niša i oba puta me nisu pustili da uđem u istu. Jedan put čak sa jednim veoma smešnim obrazloženjem, ali jednom prilikom, izuzev toga, kada su nagomilali, kao što si spominjao, oko 40 plus tačaka dnevnog reda i provodili 3 dana i 3 noći u toj Skupštini svi zajedno, sam uspela da uđem zajedno sa nekim svojim prijateljima odbornicima i u principu ono što je mene zaintrigiralo jeste koliko su te sednice veoma često neproduktivne. Mislim, ja sam sa svojih 19 godina često prisustvovala mnogo produktivnijim sastancima, a ovo je sednica Skupštine grada koja nema nikakav format, pa me zanimalo kako to komentarišeš, kako zapravo protiču sednice u Beogradu i da li smatraš da su produktivne onoliko koliko mogu da budu? Pa svakako da nisu i to isto manir ove vlasti koji se meni ne sviđa, a meni se sam sastav gradske skupštine i njihovo ponašanje kao većine ne sviđa iz malo i sebičnog razloga. Naprimjer, ovo je meni prvi mandat gde ja sam ušao tamo zaista željan da nešto promenim i da vodim neke konstruktivne rasprave sa njima, pa da dajemo i konstruktivne predloge, pa čak i ako oni imaju neki dobar predlog, zašto i ne podržati, mada to do sad nije bio slučaj osim ove đačke pomoći. Dakle, vi od jedno 55-56 odbornika Srpske napredne stranke unutra i još 6 iz Socijalističke partije Srbije, vi praktično unutra debatujete sa 3 čoveka. Dakle, sve ovo ostalo su ljudi koji tu dolaze da popune mesta, za koje znaju da neće biti preterano aktivni, za koje znaju da neće biti u nekom trenutku problem, da se neće odmetnuti, da neće reći možda nešto što nije u skladu sa njihovom politikom i zato te sednice nisu produktivne, zato što mi dođemo tamo zaista spremni i izgovorimo sve ono što smo razgovarali sa građanima na terenu i što mislimo da je problem i dajemo predloge, ali oni na to prosto ostaju nemi. Znači, postoje 2 do 3 stvari koje mi ako izgovorimo na samoj sednici, na šta će oni reagovati, sve mimo toga vezano, na primjer, za grad, za komunalne probleme, za infrastrukturne probleme, oni se ne javljaju i onda je to, zašto sam rekao to sebično. Dakle, ako ja želim da napredujem kao političar i ako želim da napredujem i kao debater i kao govornik, meni sa druge strane treba neko ko će taj izazov da prihvati, pa na kraju nema prostora da se zapravo napreduje u takvoj atmosferi. Tako je, a onda retko kada, evo možda ova posljednja sednica je bila i čak i najdinamičnija, ali opet to govori, i Srpske napredne stranke govorilo 3 ili 4 osobe, od 55-6, tako da kako da vam kažem, i obično izlaze da pričaju to, da kreće ono međusobno, da ne kažem pljuvanje, ali tu neku sličnu reč da iskoristim inače, ali kad govorimo o nekim projektima konkretnim, retko ko se javlja. Spomenuo si da je ovo tebi prvi mandat, krenuo si da se baviš zvanično politikom u Pokretu slobodnih građana 2019. godine. Koja je bila zapravo tvoja motivacija da kreneš da se baviš politikom i šta je zapravo motivacija iza svega toga? Šta je prouzrokovalo da to uzmeš kao neki svoj put u životu? Pa sad to je dobro pitanje, u suštini nikad nisam... Ne znam, nikad nisam razmišljala o tome. Da, nikad nisam razmišljala o tome da ću sad postati ja nešto političar. Mislim, ja jesam političar i nije kao sad svi kažu, gade se ljudi političara, mislim da se ne gade, ali... Moram da se ubacim u to, ja zapravo mislim da se ljudi veoma često gade političara zato što je politika generalno kao jedna, ja makar smatram, plemenita oblast ili veština veoma često omražena, baš zbog ljudi koji se kod nas bave politikom. Tako da sama reč političar ide sa jednom jako negativnom konotacijom. Pa možda je to i najbolja mantra koju je uspela ova trenutna vlast da ubaci među ljude, da kao najgori su političari i samo ne stranačke ličnosti ili van stranačke ličnosti su dovoljno dobre, pa je čak sad i Srpska napredna stranka, to jest predsjednik države, je počeo da pravi tu, ne znam kako se zove, pokret za narod i državu, da bi sad napravio otklon od stranke i ja mislim da u mnogome otežava stvar što su se ljudi primili na to kao ne, političari su nešto najgore, ovamo tamo. Mislim, kao oni tu rade, da se uhlebe, mislim, milion puta sam dobio naravno poruke, ti si tu samo zbog fotelje, ja 100 put kažem dođe, evo ti moja fotelja, da zamenimo plate, pa ja garantujem da, mislim, ja to i ne krijem, ja kao gradski odbornik zarađujem 40.000 dinara. Ako je to nekom dobra plata, evo neka dođe, ja ću da budem... Evo, slobodno uzmite moje radno mesto. Tako je, slobodno uzmite moje radno mesto, ali nije to sad ni važno. Dakle, ja, kad sam nešto klinac bio, uvijek sam volio da isteram neku pravdu i vas da ja nešto teram mak na konac i onda mi je bilo... Ne znam, 2019. Ja sam upisao FPN kao političke nauke i uvijek sam to voleo da
Ajde, sad ne znam, ako vam je ovo previše, vi bipujte, ali uvijek se ja nešto Keljo, to svađao se sa ljudima, uvijek sam ja to volao i u srednjoj školi, i u osnovnoj školi, da ja nešto isterujem pravdu. Nikad mi se nijedan predsjednik Udenjske zajednice nije sviđao, zato što uvijek bio... Ne bi ti se onda nija dopala. Verovatno. Izvini što te prekidam, ali mene baš zanima zašto FPN, jer evo, mislim, ovo što sam i do sada rekao, mogu da kažem da smo šta više po tome slični. Ja sam pravnica. Zašto baš FPN, a ne neki drugi fakultet? Pa nisam ja tu imao nešto puno izbora. Dakle, za Duduk sam za ove prirodne nauke, to fizika, matematika, hemija, od toga nema ništa, ja to nikad neću naučiti. A drugo, uvijek sam to znao sam dobro da govorim i to mi se nekako uvijek sviđalo i onda kao bilo je opcija ili pravni ili FPN. I onda sam bio u fazonu, ok, nekako mi političke nauke to me privlačilo, rođena sestra mi završila političke nauke, onda sam ja bio u fazonu, ok, ja ću FPN. I tavorio sam ja to 1 godinu, 2, 3, razmišljao sam, je li to dobra opcija vamo tamo, pa sam se vratio na fakultet. I onda 2019. se slučajno nešto desila. Ja sam nekako završio u pokretu slobodnih građana, poznao sam tamo neke ljude i meni se svidala cijela ta priča i oko Saše Jankovića i svega toga. To je bila neka nova ekipa, neka nova energija i onda, ali ja sam tek ušao u pokret kad je Sergij Trifunović postao predsjednik. I onda... Postoji neka motivacija za toga, Sergij Trifunović ti bio omiljeni glumac, šta? Pa ne, nego ono kao prosto tako se potrefilo. Ušao bi ja možda iz vremena Saše Jankovića, nego sve nešto bilo danas sutra, onda sam ušao kad je već Sergij postao predsjednik, tu se desila ta promjena vrlo brzo i onda vrlo brzo nakon toga sam ja nešto uhapšen nekim demonstracijama i prosto ja kad sam bio uhapšen, odmah je to bilo preneto kao član pokreta slobodnih građana i ja sam ušao unutra kao praktično anonimus, a izašao napolje kao član pokreta slobodnih građana koji je uhapšen nekim demonstracijama. I nakon toga posle sam bio i predsjednik omladine i tako dalje. Zanimljivo. Ono što mene zanima jeste, rekao si da si uvek kao mali volao da isteruješ pravdu, da se boriš protiv nekih stvari koje su ti zapravo smetale. Reci mi zapravo kako se razlikuje to, kako si ti zapravo zamišljao da će tvoje bavljanje politikom potencijalno biti i ovo sada kada se baviš politikom. Imamo sednice Skupštine grada koje umeju da budu veoma često jako neproduktivne, cijela konstalacija dešavanja u državi. Kako si ti smatrao da će to tvoje bavljanje politikom izgledati i kako porediš to sa tim kako zapravo ono izgleda? Ja sam svoje delovanje sve ono kako ja zamišljam politiku. I zato kako meni ti dobro. zamišljaš politiku? Dakle, ja mislim da je posao gradskog odbornika da svaki dan ide i pokušava da reši neki problem koji građani imaju u Beogradu. Dakle, mislim da su svi nešto kao ušli u politiku, sad ćemo mi to tašna mašna, poklon flaša, ne znam, svi će kravate da stavi, svi će da sede po sastancima, ali nije to baš tako. I onda sam ja rekao, ne, ja kao lokalni političar, ja retko kad nosim odela, ovako idem uglavnom, i to, nekome pukne rupa, nekome pukne cev, neko ima tamo rupu, ne može da uđe u ulicu, nekome ne radi rampa za invalide, ne znam, imam milion, ceo spektar stvari koje... Da, i ti si tu za 2 minuta na terenu, faktički. I onda ja se trudim da se pojavim na terenu, jer institucije realno rade samo pod pritiskom i onda kad ti njih non stop zoveš, cimaš, onda oni nešto i urade. I prosto... ja želim ja mislim da gradonačelnik Beograda mora da bude osoba koja svaki dan prošeta ulicama tog grada. Osoba koja je svaki dan na terenu, to je neosporivo. Tako je. To me navodi na ovo moje sljedeće pitanje, a to je da ja smatram da zapravo to tvoje bavljanje politikom jeste jako nekonvencionalno. Svakog dana se nalaziš na terenu, pričaš sa građanima, mislim da veoma retko političari imaju tu, mislim ako ih tako mogu nazvati, imaju zapravo tu praksu. Kako izgleda jedan tvoj dan kao odbornika i zašto je Stefan Simić baš tvoj gradski odbornik? Pa, zato što realno ja gledam sebe, pokušam da budem što pristupačniji moguće, u smislu svako može me dobije, da mi pošalje poruku da na društvene mreže, ako ne vidim ja, ima još par ljudi koji mi pomažu kod tih društvenih mreža, neko će da vidi pa će da mi kaže i onda prosto vidimo šta su problemi, ljudi nam, u početku je to išlo teže, zato što ti saznaš nešto iz medija šta je problem, pa ideš pokušaš to kad je. Ja sam ovo počeo malo i pre nego što sam postao odbornik. Kako si se zapravo umrežio? Eto, u početku išlo teže kao vidiš iz medija. Tako je, vidiš iz medija da je neki problem, pa ideš tamo, razgovaraš s ljudima, pokušaš da dođeš do nekog komšije, bilo koga, daj objasniti mi šta je problem, pa ti onda ideš u institucije, tamo moliš, pišeš zahteve da se to nešto reši. I onda, pošto Beograd je veliki grad i non stop se nešto dešava,
kako su mreže rasle i kako je sve više pratilaca sam imao na društvenim mrežama, tako smo više poruka dobili. Prosto počeli su ljudi da se oslanjaju, zato što ako rešiš jedan problem, drugi problem, treći problem, onda ljudi kažu, ok, posao gradskog odbornika jeste da juri instituciju, možda čak i u moje ime, evo i uvek je ako se spoje to i pritisak od strane građana i pritisak od strane ljudi koji ih predstavljaju institucijama, to je uglavnom dobitna kombinacija. I onda, dakle, ja kad sam počeo sa društvenim mrežama, nikome naravno u tom trenutku niti je znao, ni meni je zaključan bio profil na svim mrežama. Onda kad sam ja polako počeo... Da, dok te nisu priveli na demonstracijama. Ne. Ja sam od te 2019. 20. ja sam posle imao jednu pauzu između mog bavljenja politikom od 3,5 godine, gde sam išao do školovanje, ali hoću da ti kažem za ovo, dakle, onda, sada, ja na dnevnom nivou dobijem sigurno 5-10 mailova, 5-10 poruka sa problemima. I sad čak se dešava da nekad ljudi se naljute, jer ne možemo realno sve da stignemo. Nije realno. Naravno. Ali društvene mreže su u dan, mislim, može da kaže neko da li je ozbiljno ili je neozbiljno, prosto ljudi beže od politike i političara i ja to razumem, zato što se ljudi zatvaraju u jedan, što kaže Riblja čorba, i oko njega kineski zid ima svoj mali svet, i oko njega kineski zid. Ljudi neće da imaju dodira sa politikom, sa dnevnim problemima, zato što žele da žive normalan život. Jedan je život i ko želi svaki dan da razmišlja o tome. Da, ali to je baš zbog toga što, eto, mislim, malo pre sam rekla, politika je takva da se često sagledava kao neka jako negativna, loša stvar, da se njome bave isključivo ljudi zarad svog nekog ličnog interesa, a ne da su tu da bi pomagali drugima i poboljšali taj neki kvalitet lokalne zajednice. Ali to je problem što sad, ako je neko to uradio, pa onda kaže ime i prezime. Znaš, nije, to je sad, meni to na primjer najviše nervira, gde je opozicija u Beogradu? Opozicija u Beogradu ne postoji. To kad vidim, ja se naježim. Ne zato što sad to mene nešto preterano pogađa, zato što ja znam ko sam, šta sam i čime se bavim i šta radim. Ali daj kaži ime i prezime, ko ti konkretno smeta, nemoj da nas generalizuješ. To je kao i u politici, vi ste svi lopovi, čekaj, stani, nismo svi lopovi. Znaš, nemoj da me generalizuješ, kaži ko je ukrao, kaži za koga smatraš da je loše. Misliš da sam ja nešto ukrao, kaži. Nije sporno, ali ako nisam, nemoj da me onda generalizuješ, vi ste svi političari loši, svi kradete, pa nije tačno da krademo. Da se vratim na ovo, dakle, kako ti počinje dan, moj konkretno dan počinje tako, kad ustanem, ja odvezem dete u vrtić i ceo dan sam na ulici. Znači, da vas neko ne laže, ako neko hoće da se bavi politikom na ovaj način kako se ja bavim, tu nešto trpi. Kod mene trpi to porodica. Zato što u manjoj ili većoj meri ja pokušavam da to iznivelišem, ali realno moja supruga preuzima najveći deo obaveza prema detetu, zato što ja prosto nekad dođem kuću 10 uveče, nekad dođem u 3 popodne, ali u većinskim slučajevima dođem kasnije, zato što po ceo dan je nešto i onda nešto prosto mora da trpi, ali ako hoćemo neku promenu, ako se ljudi za nešto žrtvuju, ja sam odlučio da se žrtvujem na ovaj način, da ću pokušati svaki dan da nešto promenim, da grad bude bolji i onda se nadam da će to ljudi da primete, da pokažu, ok, ovaj čovjek ovako zamišlja Beograd, ajde na nekim sledećim izborima. A kako ti zapravo zamišljaš Beograd? Eto, sada govorio si o tome da se po ceo dan nalaziš na ulici, razgovaraš sa građanima, mislim, pre svega mene zanima kako ti zamišljaš Beograd, eto, ne recimo posle tih nekih sledećih izbora koji bi se održali, nego jednostavno koja je tvoja idealna vizija Beograda? Možda će to da bude sad suoparno za tvoje slušalce i gledalce, zato što sad ulazim u neke stvari koje ti za vrlo kratko vreme možeš da napraviš neki boljitak u Beogradu. Beograd postaje bukvalno nefunkcionalan grad iz više razloga, to je samo zato što institucije ne rade svoj posao. Naprimjer, ako ti dođeš i radiš kanalizacionu mrežu u jednoj ulici, kao što se sad upravo dešava, i onda kreću da pucaju cevi od vode, onda oni kažu, pa ovde bi mogli da radimo i vodovodnu mrežu. I onda ti shvatiš da oni kad su radili projekat za ovo, su u isto vreme imali projekat i za vodovod, ali kao, ako radimo u isto vreme kanalizaciju i vodovod, ne možemo da izvučemo novca kako smo mi mislili, pa ajde da uradimo kanalizacijonu mrežu, pa ćemo da asfaltiramo. Pa kad tu uradimo, onda ćemo da skidamo novi asfalt, pa ćemo da stavimo, pa ćemo da radimo vodovod. Znači ti zapravo zamišljaš Beograd kao, eto, u tom smislu, neki grad gde se vodi računa o takvim stvarima, odnosno gde nešto ide po redosledu po kom bi realno trebalo da ide. Pa da, i zamišljam kao, dakle, Beograd mora da bude grad, pošto je on zaista jedna ozbiljna metropola, mora da bude grad u kojem institucije prosto rade svoj posao i moraju da ga rade vrhunski, zato što je vjerojatno na dnevnom nivou
milioni zahteva za raznorazne stvari i prosto mora da se krene od tih basic stvari. Znači, ne mogu ljudi Naravno. jer oni pokušavaju, šta trenutna gradska vlast radi, znači oni pokušavaju da ti otežaju do te mere da ti ne ideš uopšte u institucije da bilo šta tražiš, jer znaš da ćeš izgubiti 5, 10, 15 dana. Da, ali ja komentarišem to, mislim da su ljudi često veoma uspavani. Da uopšte, jednostavno, institucije ne rade svoj posao, mislim, najviše smo to videli u ovoj trenutnoj konstelaciji događaja, ljudi su uspavani i onda kao, ok, institucije neće raditi svoj posao, zašto bih se ja uopšte, kolokvijalno rečeno, bašćao s tim. Pa dobro, imaju pravo i da budu na kraju krajeva. Neću uopšte da zalazim u to, neću da zovem, neću da šaljem mailove, neću ničim da se bavim, neko drugi će to umesto mene nekada da uradi. Pa, može da bude, možemo i tako da kažemo, ali dobro, mislim, ako postoje ljudi koji kažu, prosto ne želim da se bavim ovim, a želim da mi se reši. I onda ja pokušam da ja onda kao gradski odbornik, nije važno da li su glasali ili nisu, uopšte ne važno. Dakle, svaki građan Beograda treba se tretira isto, meni je totalno nevažno. Ja čak najviše volim da idem u te prigradske opštine, iako Pokret slobodnih građana realno nema retko gde po tim prigradskim opštinama ima neka velika uporišta, ali ja prosto volim da idem da razgovaram s tim ljudima, da oni shvate, ja mislim da je to ključ za neku promenu, za neku pobedu, da ljudi shvate da i s ove druge strane su isto. Mene zanima kako si se ti uopšte adaptirao na takve razgovore sa ljudima koji su realno, mislim, svaki dan si na ulici, razgovaraš sa različitim ljudima, različitim slojevima društva. Kako si naučio da zapravo se adaptiraš ka njima i da nađeš neki zajednički jezik? Evo, mislim, dodala bih jednu anegdotu, a to je da skoro sam imala priliku i ovom prilikom, takođe pozdravljam svoje kolege iz naše univerzitetske izviđačke radne grupe, gde sam prisustvovala projektu Student u svakom selu. I išli smo po okolnim mestima, pričali smo sa građanima i to je bio meni, na primjer, prvi put da sam se ja našla u nekoj takvoj poziciji da treba da razgovaram sa građanima i meni je, na primjer, bilo jako teško da se ja adaptiram i nekako nađem zajednički jezik sa najrazličitim ljudima, u smislu da svako ima neki specifičan pristup, evo i ti imaš sada specifičan pristup ka meni ili ka nekim svojim prijateljima i tako dalje. Kako si zapravo naučio da kroz jedan dan razgovaraš sa toliko ljudi i svima pristupiš na neki način kako bi imao najviše efekta? Pa to je možda bilo najteže zato što moraš da naučiš da slušaš. A ja volim da pričam po prirodi stvari i upadam možda sad i nemam ni osjećaj i kad ti postavljaš pitanje, možda ja već krenem da govorim pre nego što si završio svoje pitanje, a ljudi vole da ih saslušaš. Prosto da imaš osjećaj da čuješ šta je njihov problem. I onda to je bilo na početku dok sam ja to naučio. Ali uvek kreneš iz svoje zajednice. Tako sam ja bar uradio. Dakle, ja sam iz Kumodrža, iz naselja i tu odatle sam krenuo prvo da radim. Jer onda lakše mi da pričam sa svojim komšijama koji me znaju ceo život, pa polako da širim taj neki krug. Da širiš taj krug, da. I onda polako u koju god opštinu da dođem, onda ću prosto da se lakše snađem. S tim što pristup mora da se menja, ne samo pristup, prosto problemi nisu svuda isti. Stari grad, Vračar, Savski Venac, to su jedna od najbogatijih. Apsolutno svaki deo grada nosi neke svojstvene probleme, to jeste činjenično stanje. Znaš, ti odeš u Sopot, na primjer, oni ljudi nemaju vodu, celo leto. I sad, znaš, on meni može da se žali i treba da se žali. I ja ću da jurim, da cijem, ali ja ne mogu da mu doteram vodu. Nije realno. Ali oni su opet, kako ti kažem, ljudi vide želju, trud, da ti hoćeš da njima pomogneš. Sad njima kažem, ok, ljudi, ovo mora da se izgradi da bi imali vodu, da sve to mora da se uradi, ovo su predkoraci da bi došlo do ovde, ali predkorak je taj da sledeći put kad budu izbori ne padate opet na iste laži na koje ste padali pre ovoga. Da. Ali moraš da im ponudiš neku viziju, nečega, nešto, moraš da im, ne možeš samo dođi i kažeš, ovo je loše, jer svi znaju da je to loše. A na primjer, u starom gradu ljudi imaju vodu, nemaju tu vrstu problema. Pritom, realno ljudi većina dobro rade, dobro zarađuju, njima su neke druge stvari važne. I onda moraš da pristupiš i tome. Pritom, da ne laže neko, pa nisam sveznalica, ne znam, o svakom problemu sve. Neko mi dođe ispriča, pa ja onda to istražim, dok ja shvatim, dok ja u mom mozgu presaberem šta je to. Da, možda si tako najviše video kako mislim, navežbati slušanje i čuti zapravo tog sagovornika koji iznosi neki problem. To ja mislim, najveća greška političara kao na sve mora da ima odgovor. Ne mora da ima odgovor na sve. Pa i ti sad kad me pitaš nešto, pa ne znam. Šta je sramota reći, ne znam. Pa nisam ja građevinski inženjer ili bilo šta drugo, pa kada me neko pita šta ovdje treba da uradim, pa ne znam, čovječe, znaš, ja kao političar mogu da ti pomognem, daj da nađemo neko da nam to objasni, neka stručno lice, ja ne znam. I mislim da je to glavna stvar, da shvatimo da... Pa dobro, postoji ta sramota reći, ne znam, danas generalno u društvu, ali sa druge strane, mene zanima isto kako ti vidiš da jedan gradski odbornik
treba da se bavi politikom. Možda ne samo i gradski odbornik, generalno političar. Eto, naveo si svoje iskustva na terenu, kako izgleda neki tvoj prosečan dan. Da li ti smatraš da je to baš politika onaka kako treba da bude i kako ljudi trebaju njome da se bave? Vidi, problem je u tome što kako ljudi svede, sad sam to opet video i mislim da je to ozbiljan populizam. Sad možda će ljudi me osuditi, možda neće. Vidio sam u nekom podcastu gde oni kao pričaju, kao znate vi koliko, na primjer, jedna stranka zaradi od toga što ima jednog poslanika. Sad dalje je to 700.000 dinara mimo njegove plate koji ide na stranku. Pa ti čoveče nas guraš u sivu zonu. Ti guraš ljude da, kako da ti kažem, znači ti političari treba da se posvete tom poslu. Sad ne znam, poslanici imaju 160.000 dinara. I onda oni kažu, kako nemate mrežu, ne znam, odbora po Srbiji? Pa kako misliš da se ta mreža stvara? Da bi neko imao kancelariju, da bi neko radio u toj kancelariji, ti moraš da ga platiš, ali tako? Ljudi moraju nečeg da žive. I onda kao, eto, oni dobijaju, ne znam, 6.000 evra po jednom poslaniku. Pa taj novac ide upravo za to. Znači, nas građani i kroz to plaćaju da bi mi imali odbore, da bi u svakom mestu mogli da nudimo politiku, da na kraju krajeva kad bi došli na vlast da možemo nešto da promenimo. E sad, ti onda oni govore kao, eto, banalizujem, gradski odbornik u Beogradu ima 40.000 dinara. Znači, 40.000 dinara ima gradski odbornik u gradu od 2 miliona, gde treba da ode, da sedne ili u autobus ili u automobil, kako god hoćeš, da ode u Obrenovac, da ode u Mladenovac, da ode u Surčin. Znači, ako hoćeš da se neko bavi svaki dan time, realno moraš da ga platiš. I onda pravi se bauk, ja o tome volim da razgovaram, zato što mislim da ljudi to sad pravi kao, to je za mene to populizam. Kad neko kaže, pa ja mislim da i opštinski odbornici treba da budu mnogo bolje plaćeni nego što su... Ne samo u Srbiji, u Nišu isto. Ne znam koliko imaju platu kao gradski odbornici u Nišu. Niš isto veliki grad. Evo sada se ja neću posramiti i reći ću da ne znam. Da, ali znači, meni je to nejasno. Mislim, ako to treba bude posao, to u Beogradu nije posao. Da. To se vodi kao neki odbornički dodatak, tebi ne ide staž, ne ide ti ništa, valjda imaš samo, ako nemaš na drugo mesto zdravstveno, onda imaš tu kroz to. Pa ja recimo da je to, smatram da je to više stvar toga što kod nas se ljudi bave politikom pored toga što imaju neki redovan posao, makar je to eto ovo pa ako imaju redovan posao to je okej, ali onda ne možemo da očekujemo isti rezultat. Dakle, ja sam tu isto realan, meni je ovo posao, primaran posao i zato sam ja možda uspešniji od nekih drugih, zato što sam ja posvećen tome. Neko ko mora da radi i drugi posao da bi se prehranio, da bi mogao da izdržao sebi i porodicu, on ne može da se posveti ovome toliko. I to je ako hoćeš rezultat, moraš da mu se posvetiš. Prosto, to je tako. I zato mislim da opozicija prosto i da mora više da komunicira ka građanima oko toga, znaš. Vratit ću se na ovo o čemu sam govorila, to je taj tvoj nekonvencionalni pristup ka politici. Znači, postavljaš štandove, svaki dan si na terenu, pričaš sa građanima. Da li smatraš da možda može da postoji još neki pristup politici koji bi doveo do tog nekog efektivnog rezultata? Jako je konvencionalno da postoje štandovi. Evo, imala sam priliku da pre par vikenda provedem neko vreme u Zaječaru i naravno Zaječar koji je u jeku ovih izbora. Štandovi su ceo dan po gradu, ljudi su jako ogorčeni, povampirili su se svi i izgradili su taj animozitet ka politici sada baš zato što svi sa njima razgovaraju o tome. Da li postoji još neki pristup građanima kako bi to bavljanje politikom bilo, produktivno? Da li postoji nešto što nije štand? Pa sad to je pitanje od $1.000.000. Ja smatram da ja verujem da ćeš moći da mi daš odgovor. Pa daću ti o čemu ja razmišljam. Dakle, svi imaju telefon. Znači, svi imaju danas telefon i svi gledaju telefon. I onda sam izmislio toplu vodu. I sad, ja plivam na ivici. Hodam na ivici. Dakle, od toga da me shvate neozbiljno, do toga da, znaš, kažu, ovo je klovan, društvene mreže, TikTok političar, znaš. Ali, kako da mu privučem pažnju? Znaš, kako da mu privučem pažnju? Ako ja nađem park u Beogradu, na kojem znam da su naprednjaci ukrali, kako ti kažem, 100.000 evra u jednom malom parkiću, ja, ako snimim taj klip, on će pogledati 2-3 sekunde i nakon toga će stati. A onda ja moram da započnem taj klip tako, što ću da kažem kradu ne trpću i onda svi kažu, ček da vidim šta je, znaš. Samo da mu privučem pažnju da se to, čovječe, to se dešava pred tobom. Ali prosto ljudi su
toliko žele da se od svega toga odgurnu, ja to isto razumem, da ne može da im dođeš do njihove pažnje, jer prosto zatrpavaju ih, kao što kažeš ovo, u Zaječaru. Medijska situacija je isto takva da ti ne možeš da ideš svaki dan na sve televizije. RTS ti je nedostupan, mediji s nacionalnom frekvencijom su ti nedostupni, iako su neki su dostupni, neće sigurno za gradske odbornike ili opštinske, a evo ja sam onda odlučio, ok, imaš nekad gostuješ na N1 na Novoj, sve to u redu, ali ti ako radiš na dnevnom nivou ne možeš da dočekaš jedno gostovanje u 3, 4, 5 meseci pa da kažeš sve to, nemaš ti toliko ni vremena i onda prosto tvoje društvene mreže ispadaju tvoja neka lična karta ili tvoj neki dnevnik. Znači ja dođem sve, evo danas sam u Nišu, ako sutra šta god da radim u Beogradu, ja to kačim, ljudi znaju, obaveštavam javnost šta radim na dnevnom nivou i to je moja kampanja. I ja sam u toj kampanji svaki dan i onda kad dođu izbori ne bih volao da bude ovako to, da ljudi kažu evo sad nas jure non stop ova kampanja. Da, eto, spomenuo si to da tvoje društvene mreže postaju neki tvoj vid medija, nezavisni mediji. Međutim, ono što ja, često razgovaram o tome, vidim kao problem, jeste to što kada nešto postaviš na društvenim mrežama, realno tvoja ciljna grupa jesu neki mlađi ljudi. A ono što se kod nas pojavlja kao problem, evo opet ću uzeti primer Zaječara, jeste to da je tamo realno stanovništvo pa ne znam, 50 plus, nekih 80%. Kako doći i do tih ljudi? I ti 50 plus gledaju Facebook. Nisu na TikToku, nisu na Instagramu. To je optimistično viđenje stvari. Pa dobro, ali prosto mora da postoji način. Znači onda idi ovo, šetaj od vrata do vrata, ako on priče s njima, pokušaj nešto uradi. Ok, slažem se da je donekle lakše u Beogradu ili po velikim sredinama, zato što, ali u Beogradu isto imaš sela, gde ljudi ne prate, nemaju društvene mreže, sve to. Ja prilagođam moje društvene mreže ili moje videe ili moje teme prilagođam određenoj starosnoj grupi, određenoj raznoraznim nekim grupama. Kada nešto želim da vidi starija populacija, ja odem na Facebook, ako hoću mlađe, onda TikTok, neka srednja, mada, znaš, to je Instagram, ali danas ti sve to imaš, vidiš tačno ko šta vidi, prosto imaš i ljude koji se bave prosvetnim time, ja se ne bojim, ne znam, ali i ljude koji mi pomažu, ako želim da vidi samo jedna opština, ako želim da na samo jednoj opštini vide samo jedni ljudi, prosto imaš to targetiranje. Ali rekao sam ti, nisam taj deo završio, ako hodaš po ivici, ispašćeš možda, oni će kažu super, on je zanimljiv, privlači pažnju za određene teme, ali možeš ti to da rešiš, sine, znaš, super je to što si ti sad nama skrenuo pažnju na neki park gde su oni klipare, a šta si ti sad uradio? Ali kako ćeš zapravo da rešiš? Tako je, onda moraš da imaš korak nakon toga, mi smo nakon toga podneli krivičnu prijavu. Pa sad, znači, moj posao kao gradskog odbornika je da uradim sve od početka do kraja, da tu korupciju iznesem u javnost, postane tema, nakon toga šta sam uradio, podneo sam krivičnu prijavu. To je ono što maksimum ja mogu da uradim. Sad je sve na institucijama. Ali uvek moraš da imaš taj follow-up. Šta se dešava nakon toga, šta ti u stvari želiš kako bi ti to uradio da si na vlasti, a zato su društvene mreže, pogotovo TikTok, zato je to hod po ivici, da te ako te ljudi krenu da te percipiraju previše kao super, ali je to sve zanimljivo, ali kao klovan, da ne ispadneš presmešan, moraju da te percipiraju kao nekog, ja bih bar volao da me percipiraju kao nekog ko to može i da reši. Da, spomenuo si to hodanje po ivici i povezat ću to sa tim da si ti zaista mlad krenuo da se baviš politikom. Kako si se borio sa tim da su te možda nekada shvatali i neozbiljno? Mislim, krenuo si se da se baviš mlad politikom u tom rangu godišta kada ljudi kreću kod nas da se bave politikom, generalno u Srbiji. Ti si, čini mi se, sa 27, 28 otprilike odpočeo sa svojim političkim angažmanom. Kako je zapravo to krenulo u smislu da su ljudi tebe najverovatnije na početku shvatili neozbiljno? Kako si se izborio sa tim i koji je bio neki tvoj otpor ka tome da izgradiš sebe na način na koji si do sada? Pa ne, ajde sad taj deo 2019-2020 uopšte ne uzimam kao, jer nije ni čak ni uporedivo s ovim danas što radim. Tad nisam ni toliko imao fokus na društvene mreže, niti je bio ovaj opseg ljudi koji me zna kao danas. Iako ni danas to nije neki veliki broj ljudi, samo što je kad praviš mreže lakše, pa je više pregleda, pa ljudi, vidio sam negdje i tako dalje. Dakle, ja se trudim da budem nekad i ciljano neozbiljan u klipovima da bi više pažnje privukli,
ali se onda trudim, kažem ti, da izađem i na teren da pričam s ljudima i da budem maksimalno ozbiljan kad su njihovi problemi u pitanju, da bi prosto i dolazim pripremljen na takve razgovore, ako idem u neku opštinu, obavezno se pripremam par dana ranije da znam tačno šta su problemi, da znam tačno šta možemo da im ponudimo, jer nemaš više da odeš, na primer, onaj deo Palilule, s druge strane mosta, da odeš u Krnjaču Koteš, tamo i da im obećavaš kanalizaciju, zato što su im svi obećali prethodnih 20 godina. Da, ali da li si imao taj moment kada si krenuo politikom da se baviš, kada si išao po institucijama, kada je taj tvoj angažman formalno krenuo, da ljudi pristupaju ka tebi na način, dobro sine, eto ti se nešto trudiš, kao baviš se, kao biće nešto od tebe, dobar si mali, ali kao skroz te shvatio neozbiljno. Pa da, pogotovo u početku, kao dobar si mali, znaš, odeš negdje u instituciju, tražiš sastanak. Dobar si mali, ali više sreće sledeći put. Da, sad ja ti dođem i opet ti napravim klip i onda 3 dana ti krenu da se vrti to i da viš kako 4. dan, neće da me zovu, ali će da reše. Viš kako mali može ti napravi problem. Mislim, neće da reše neki problem, znaš, neka ulica nema vodu, ljudi ih zovu, ja ih zovem, oni kao, nema vode. Nema, okej. I onda ti ja napravim medijski pritisak da ti u roku od 3 dana moraš sve to da završiš, što si trebao da završiš odmah tom momentu, ali ne, ti si imao neki drugi prioritet, ja ti pokažem da može ovako. I to je dobra strana društvenih mreža, jer su onda u fazonu, aj pusti ga. Dobro, mali je napravio celu medijsku hajku protiv toga. Ne, znaš, kao, daj teraj ovog malog, daj idi završi to, razumeš, nemoj da nas jaše tu 3 dana. Je li zapravo na taj način nastao tvoj podcast? Kako misliš podcast? Ajde, ja sam ga nazvala podcast, ali generalno klipovi na YouTube. Pa da, ja sam s tim YouTube-om zato što tu ja sam koliko sad mi se tih obaveza strovalilo, ja uopšte ne uspevam da ga radim, a planiram da ga opet vratim, jer je super bilo kao odbornička nedelja, tako sam ga zamislio. I onda da ja u jednom danu u toku nedelje kažem, radio sam to i to u toku nedelje, onda sam bukvalno zapisivao, danas idem tu. I da, otprilike tako posle, ja sam ga zamislio kao jedan kanal gde ću ja ljudima bukvalno da isporučim sve šta sam radio ove nedelje, da kažem, evo, vi ste plaćali svog gradskog odbornika i on je uradio to i to. I sad uopšte ne stižem, ali kačem na druge mreže, ali planiram da vratim YouTube kao kanal. Mislim da to ne radi puno ljudi u Srbiji. Stefane, završio si poslednju godinu srednje škole u Americi. Jesam. Kako komentarišeš to iskustvo i kako generalno porediš obrazovanje koje si stekao ovde, kako u osnovnoj, tako najviše u srednjoj školi, a tako i tu poslednju godinu u Americi? Koja je zapravo neka ključna razlika između ta dva sistema obrazovanja? Pa nekako su oni tamo opušteniji, s tim što ja mislim da je naše obrazovanje daleko bolje. Daleko više znamo, to nije samo kao, vidi glupi Amerikanci, nisu oni glupi, daleko od toga, ali da mi dobijemo ovde više znanja, istina. Ja sam tamo otišao zato što sam igrao košarku, pa sam otišao poslednju godinu srednje škole da tamo završim i to je bilo jedno dobro iskustvo, meni se to svidelo, s tim što meni je Amerika ok da odem na 10-20 dana turistički, ali ne bih tamo živao. Gde su bile bolje žurke? Pa u Srbiji. Srbiji su najbolje žurke. Najbolje žurke. Pogotovo u Beogradu, tako da to čak nije ni za poređenje, drugi je sistem, drugačiji su ljudi. Imaju oni svoje žurke, super je, ali... Koja je neka ključna razlika? Eto, na primjer, ja sam pohađala program internacionalna matura ovde kod nas, u našoj gimnaziji jednoj u Nišu i školovala sam se po tom nekom američkom zapadnom sistemu 2 godine. Znači, to je bila moja 3. i 4. godina srednje škole i generalno dosta se razlikovala najviše ta inkluzivnost obrazovanja. Znači, ja sam prilikom moje 3. i 4. godine doslovno učila iz biologije i lekcije, imala sam i o LGBT-u i o transgender ljudima i tako dalje. Mislim, baš je obrazovanje bilo inkluzivnije u odnosu na ono šta se plasira generalno u našim udžbenicima. Mene zanima da li je to bio slučaj i sa tvojim školovanjem u Americi i kako komentarišeš generalno tu razliku ključnu po pitanju inkluzivnosti u njihovom i u našem školstvu? Pa dobro, to svakako da jeste jedna od glavnih razlika, ta inkluzivnost, s tim što ja sad je već i prošlu godinu tada, ja se ne sjećam da su oni nešto posebno fokus, jer je to kod njih bilo već normalno. Ja se čak i ne sjećam da je to bio neki fokus, kao imali smo tamo ljude različitih opredeljenja, ali nisam, da je to sad kao bilo nešto. Kako je to zapravo obrazovanje uticalo na tebe? Je to na neki način promenilo tvoj pogled na svet, pošto si probao godinu dana tamo, školovao se u skroz drugačijem sistemu, živao sa drugačijim ljudima na drugom kontinentu, kako je to oblikovalo tebe?
Pa ne znam, nije mi to bilo lako, 18 godina sam imao. Nisam siguran da bi ja svoje dete sad pustio sa 18 godina. Imam sina od 2,5 godine i nisam siguran da bi ga pustio sad kao da ode na godinu dana bez na drugi kontinent u Ameriku, da ode, da bude godinu dana tamo, iako verujem da kad bi mi došli i rekao da to želi, da bih ja to i učinio, ali da bi mi bilo teško i da bi se brinuo bi se. Ali meni je tamo bilo najveći utisak mi je bio to, tipa prvi čas imaš outdoor living, znaš, on ti kao uče kako da pališ vatru u šumi, tako mi se zvao prvi čas, to nikad ne zaboravim. I to u prvom tom polugođu, u drugom polugođu mi je bio prvi čas ono plivanje u okviru škole, imaš bazen gde sad ideš tamo, učiš kako se pliva raznoraznim nekim stilovima i to mi je ono ostalo kao s tim što sam ja tamo igrao košarku pa mi je to bio fokus. Ali da je jedno ozbiljno iskustvo jeste i svako treba to da vidi, a mi za svako treba da osjeti, kogod može da osjeti to iskustvo života u inostranstvu, ali kažem opet, ja sam u Americi video, doživeo sve to i nikad ne bih živeo tamo. Živeo bih, otišao bih tamo, išao bih turistički, volao bih opet da vidim tu porodicu kod koje sam bio, s njima sam u kontaktu, ali da bih otišao tamo da živim, ne bih. Čak i gde si, u kojoj tačno državi bio tamo? Ja sam bio u Illinoisu, to je jedno 3 sata od Chicaga se zvalo to jedno mesto, Galesburg. Eto, ja sam bio tamo godinu dana i meni je bilo super, upao sam kod dobre porodice, stvarno imao sam dobre prijatelje tamo i družio sam se mahom sa crncima zašto su oni slični nama po karakteru i to i super mi je bilo i košarkaška ekipa je mahom je nije bila sastavljena i stvarno su me super primili, nikad nisam imao problem ni jedan, ali prosto mali je bio grad, 70.000 ljudi, ja sam došao iz Beograda i bilo ti jako teško? Jeste. Iako, kažem, super mi je bila porodica, vodili smo i na Floridu i video sam sve i svašta, ali samo turistički, ne za život. Nakon toga, studirao si na političkim naukama i završio si master u Gracu. Da li to iskustvo komentarišeš kao nešto što te je oblikovalo po pitanju obrazovanja koje je opet van naše države, koje se razlikuju u odnosu na ono šta i kako ovde funkcioniše obrazovanje? Nisam završio master. Sam si ga upisao? Ne, upisao ga i završio sam sve ispite i predao sam naziv mastera, ali nisam ga napisao. Pišem ga nešto, ali... Na koji tamo je master? Uloga Evropske unije u opadanju demokratije u Srbiji od 2012. godine. I hteo sam da obrađujem sve izborne procese i kako se razlikuju izveštaji Evropske komisije, Evropskog parlamenta i domaćih posmatrača i tako dalje, crte, CESID-a. Ali kad sam to predao i pisao sam, međutim onda kad bili su onda izbori u decembru 23. pa u junu 24. pa sad me sve ovo ponelo i onako izgubio sam malo jelan da sad napišem taj master rad, ali vidjet ću, možda ću ga i napisati. Mislim, ja sam bio u Austriji 3 godine, vežu me lepe uspomene stvarno za Austriju, dete mi se tamo i rodilo u Gracu i super mi je bilo to iskustvo i tamo sam nešto i radio sa strane dok sam studirao i onda mi je to sve nekako, ceo taj paket, na primjer u Austriji mi je bilo daleko prijatnije nego što... Jesi tamo radije vratio nego u Ameriku? Pa da, zato što i bliže kući, znaš. Ti sada želiš kuće, sedneš u kola i iz Graca si, na primjer, za 5,5 sati, 6, eto, tu u Beogradu. Znaš, kad god se mogu da dođe svaki vikend, ako mi se prohte. A u Ameriku ipak kad odeš, onda nema kuće. Teško ti je da se vratiš. Teško ti je da se vratiš, treba ti 2 dana, samo dođeš od sebi od leta. Tako da, Austrija je super država, naš uređen sistem, imaš institucije koje rade svoj posao, tako da meni je tamo bilo super i master mi je bio super, samo ubila me ta korona. Čim sam došao tamo, odmah su se otvorili univerzitet, kao online predavanja, ja samo što sam došao u Gracu. Jesi pohađao online nastavu? Jesam, što ne. Mislim... Kako komentarišeš, je to zapravo bila nastava ili ne? Pa šta znam, jeste bila, ali nije to realno to obrazovanje. I opet tu kažem, ne možeš ti to da naučiš ko što je uživo. I nismo se to kao generacija, ta generacija, bilo nas je 20-ak na tom programu, nismo se ni mi onda ukopčali jer se nismo viđali. I onda svako prosto otišao svojim putem, ali bilo katastrofa u smislu oni zatvaraju univerzitet i kao vratite se u matične zemlje. Se vratimo u matične zemlje. Da, kao evo ti link od Zooma i... Da, evo ti link od Zooma, ja došli iz Beograda, iznajmio stan, sad za Austriju dobiješ vizu, procedura, da iznajmiš stan, procedura, sve procedura. I kad sam sve to završio posle 20 dana koje zatvaram univerzitet, prelazimo na online nastavu, možete se vratiti, pa rekao neće sad vratiti. Namerno sam spomenula tu online nastavu na konto ovoga što se trenutno dešava na našim univerzitetima. Mislim, ja sam to nekog mišljenja, da to je i poznato da
to ne mogu da budu predavanja, niti će predavanje ikada biti, jednostavno smešno je i zaista je farsa da ti sada, eto, imaš na medicinskom fakultetu situaciju gde lekari završavaju šta online kurs, da li vi ste leči kod takvog lekara, mislim, naravno da ne. Tako da zato sam te namerno pitala kakva su bila ta predavanja tebi, da li su zapravo ličila uopšte na Dobro, ne može da se poredi, ovo su političke nauke i medicina, ne može se poredi ni u jednom smislu. Naravno mislim, da ne, ovo, ali... Znaš, pišeš seminare, čitaš knjige, imaš nama su se uglavnom testovi sastojali od toga, esejska pitanja, pa ti možeš da realno mogu da spremim od kuće. Mnogo drugačiji pristup kada je face to face i kada, eto, razgovaramo kao ti i ja sada i kada imaš link od Zooma i pratiš to predavanje iz druge države. Bre, više se posvetim tome kad idem na fakultet, osjećam kao neku obavezu, ujutru, što ti, znaš, iz kreveta ustanem u minut do 9, da bi bio na predavanju u 9, otvorim samo laptop i slušam, pola mi uđe, pola mi ne uđe, znaš, izađe na drugu stranu. Tako da jeste, slažem se sa tim da je drugačije face to face, drugačije online. I Stefane, to tvoje obrazovanje je tebe definitivno oblikovalo na neki način. Kako ti vidiš svoju ulogu kao gradskog odbornika u budućnosti i na koji način planiraš da unaprediš situaciju na nivou Beograda? Pa jeste mene to oblikovalo. Mislim, oblikovalo me FPN pre svega, pa onda i ovo. Nisam ja uvek imao ni iste političke stavove, niti sam... I ja sam se razvio, ko se ne menja, kako kažem, mora krene od sebe. Ja sam se dosta promenio u tom nekom smislu. Prosto mislim da obrazovanje je tu ključno, jako je važno, pa onda ljudi i sve ostalo, među kojim ljudima se krećeš, šta čuješ i tako dalje. A ono kako ja vidim, pa ja se stvarno nadam nekim izborima u Beogradu. Eto, i onda se zaista nadam da... Kako vidiš sebe nakon tih hipotetičkih izbora u Beogradu? Ja bih volao budem gradonačelnik Beograda. Skromno. Da li je skromno ili nije, ko ne veruju u sebe, ne mogu ni drugi da veruju u njega. Ne mogu ni drugi da veruju u njega. Da, ja verujem da bih ja mogao da radim taj posao na najbolji mogući način u interesu najveće većine građana Beograda, ali sad da li ću ja to uspeti, ne znam, mora da se poklopi mnogo stvari, ja znam šta bih ja volao, je sad spisak želja je jedno, realnosti su drugo. Kako bi pristupio toj, eto recimo, ulozi gradonačelnika i da li bi možda u nekom trenutku bio zapravo voljan da prihvatiš neku veću odgovornost? Veća odgovornost od gradonačelnika Beograda? Da. Pa ja u ovom trenutku stvarno ne razmišljam o tome. Dakle, meni je Beograd fokus, gradski sam odbornik. Evo, danas se nalazim u Nišu, ali dakle, ja smatram da je komunikacija jako važna. Gradonačelnik Beograda mora konstantno da izlazi da razgovara sa građanima. Da, već smo govorili o tome. S tim što, na primjer, ja mislim da postoje stvari koje mogu vrlo lako da se reše, a u mnogome bi povećale kvalitet života u Beogradu. Banalizujem, ali je tako, kišna kanalizacija, to niko ne čisti jer se ne vidi, niko se ne bavi time, onda svaka manja kiša, mi u Beogradu na svaki mesec dana imamo jednu 100-godišnju kišu, to je uvek tako. Dobro, ali eto, ti sad meni govoriš o kišnoj kanalizaciji, na koji način bi nekako pokupio pažnju javnosti, kakav bi ti bio, recimo, eto, gradonačelnik potencijalno? Pa evo, kako ti kažem, znači, kišna kanalizacija je jako važna stvar. Jako je važna stvar. Da, ali eto, prosječnom gledalcu kišna kanalizacija zvuči jako suoparno. Na koji način bi ti pristupio... Suoparno mu zvuči dok mu ne poplavi podrum. Kad mu poplavi podrum, on kaže, vidi, nisu čistili kišnu kanalizaciju. Znaš, ti dođeš u Nemanjinu ulicu u Beogradu, da tebi ispred ministarstava cela jedna kolona je zakrčena zato što lokalni funkcioneri iz cele Srbije stanu na sva 4 svetla, da ga vozač čeka, njega mrzi da izađe, da ode iza na parking vozača, kao čekaj me tu ispred, samo da uđem da završim nešto, ne možeš da uđeš, samo završim nešto i ja sam rekao, ako ja budem bio gradonačelnik Beograda, i to se bilo dešava, ja dolazim tu lično ja da ih teram da ne stoje tu, zato što, znači, došli smo u situaciju da tebi danas svaka šuša dođe, stane na sva 4, kao je, ovdje nešto završi. I onda ti stane iza autobus, pa ti se napravi kolona, svi su drski, svi su bezobrazni, svi su u fazonu, znaš ti ko sam ja, volim uvo ko si ti, znaš, baš me to ne zanima, tebi danas komunalni policajac u Beogradu ne može da priđe, tad ispred Nemanjine se dešava jedna smešna situacija gde ja stanem i vidim šta se dešava, rekao sad ću ja da napravim scenu, krenem da snimam, da pravim, da kačim na Instagram, komunalni policajac mi prilazi i kaže, druže, ja ne smem da ga diram. Ti ako hoćeš, ti snimaj, radi što hoćeš, ja ću njih da pitam, ali ja ne smem upišem kaznu. Ovo je službeni auto. Pa ja da sam gradonačelnik Beograda, pa ja bi se pojao, ja bukvalno bi se ubio da ne mogu to da rešim. Znaš, mene isto nervira. Naprimjer, bio sam u Novom Beogradu, tamo na Savskom keju. I džip, ne znam, novi X7. Ambasador tablice, popeo se na zelenu površinu. Pa ja da sam gradonačelnik, ja bi došao, izbušio bi mu sve gume. I još bi ga odneli. Pa druže, idi u svoju zemlju, pa se tako... Ovo je možda najbolja kampanja za gradonačelnika Beograda. Pa ne, ali idi u svoju zemlju, pa se tako ponašaj. To što mi smo dali za pravo da svaka šuša koja dođe, kaže u Srbiji to može, ne može.
prosto ne može. Znači, došao bi mu pauk, odneo bi ga i još bi mu problem napravio. Znači, mene to i užasava ispred Republičke skupštine. Odmah preko puta Stari dvor, tu je kancelarija gradonačelnika. Tebi dođe ovako kolona onih ambasador tablica, oni svi tu stoje, građani ne mogu da prođu, žene sa kolicima idu, obilaze ih, izlaze na ulicu. Dobro, znači, kad bi Stefan Simić bio gradonačelnik Beograda, definitivno bi bila manja gužva u saobraćaju. Pa definitivno, ne znam da li bi bila manja... Eto, to kao broj 1. Pa zato što ne bi stajali u koloni. Pa ne bi mogli, to svakako. Znači, manja gužva u saobraćaju. Pa da, imaš bulevar, sad tebi komunalni policajci tako stoje u nekim ulicama da bi neki funkcioneri mogli da prođu brže, kako se negde zakrči da oni odmah skoče. Čovječe Bože, evo ti bulevar, gde na svaki 30 metara ti neko stane na sva 4. Pa pošalji ih tamo. Šta bi još izdvojio kao nešto šta bi, hipotetički izmenio u Beogradu, kada bi, postao gradonačelnik i prihvatio tu ogromnu odgovornost, zaista? Toliki jedan dijapazon stvari koje moraju da se urade. Mene strašno muči to što Beograd nema gotovo nikakvu kulturnu ponudu. Gotovo nikakvu turističku ponudu. Sve se svelo na ono što je već bilo. Užasava me to što grad Beograd, gradska uprava nema gotovo nikakvu komunikaciju sa građanima Beograda. Oni sve prave, oni rade samo ono gde može novac da se izvuče. Oni čak i od nekih dobrih stvari, tipa oni ti naprave dane porodice 2 meseca. I onda to plate, ne znam, milione. I onda zakupe binu u centru grada koja tu stoji. Bez bilo kakve funkcije. Tako, ništa se ne dešava. Oni sve misle da mora nešto bude šareno. Ne mora, i pričali smo, zadnja sednica pa se svi smeli. Ja sam pomenuo komarce. I oni kao, šta komarce? Šta komarce? 350 miliona kao grad dajemo za komarce, nema ih nigde, niko ne zaprašuje. Znači, nama je trava u svakom parku do kolena, ubaciš psa ili dete, ne vidi se u parku. Gde su ti ljudi, šta rade? I onda ti dođeš, na primjer, ja na Voždovcu dođem i kažem, ljudi, jedno gore, onaj park tu gde ja živim, onda, prvi stvari komšije dođu, cimaju me, daju. Dobro, ali naveo si gomilu stvari koje bi promenio u Beogradu. Kako bi se umrežio da se zapravo te stvari na neki način izmene? Znači kulturna ponuda, ne znam, i sportski sadržaj, i situacija sa komarcima, sve. Gradonačelnik je nadležan nad ovim gradskim većem. To ti je kao premijer i vlada. Čovječe, svaki član gradskog veća je zadužen za jedno spuštanje po dubini, ne interesuje me. Znači, ovo mora da se uradi na taj način. Znači, ne može... To je bila dobra praksa za vreme, sad ću da spomenem, omraženog Dragana Đilasa. Ali je bila dobra praksa. Znači, jednom nedeljno imaš sastanak sa svim direktorima javnih preduzeća. Znači, ako hoće ovi da kopaju put, ti kažeš, ok, zašto kopate put? Za kanalizaciju, ali vama to u ovom trenutku kao prioritet za asfaltiranje. Ajte ljudi da uradimo tu ulicu koju već radimo. Nemoj da mi dođe za 2 meseca mi skidaš novi asfalt jer su ovi kopali ili još gore da mi ostaviš iskopano. Znači ima milion nekih stvari, to je prosto samo u komunikaciji. Ja kad odem tamo i kad vidim na koji način oni rade, mene to užasava. Znači, kako da ti kažem, ali to kreće od njih. Znači, u gradskoj skupštini ili vamo u Dragoslav Venoviću Starom dvoru, oni dođu isto, stanu tako na sva 4 svetla, funkcioneri, imaš garažu ispod. Znači, imam utisak da ti se stalno dešava to, da stanu na sva 4 i da ne stižeš negde na vreme. Pa ne meni toliko, meni samo to pokazuje koliko su oni u stvari bahati. Da ti ne pričamo o nekim drugim stvarima gde uvek se vade kao nemamo mi nadležnost, na primjer. Ali koji je prioritet stvari koje bi rešavao u Beogradu? Sad si naveo zaista gomilu stvari. Ko je neki prioritet kako bi ti zapravo to razvrstao i krenuo da se baviš problemima kako bi napredio kvalitet u gradu? Da je prvo korupcija ti je broj 1 u Beogradu. Znači mora da stanu projekti preko kojih se samo novac izvlači, ništa se ne postiže od njih. Jedan od tih je ovi dani porodice. Oni su imali možda dobru ideju na početku, ali oni su shvatili možemo da izvučemo 100 miliona kroz to, nema nikakvu svrhu, 100 je bina. Onda imaš stvari ovo za saobraćaj. Znači tebi javni prevoz u Beogradu je nebezbedan, dodeljeno je firmama koje su bukvalno su napravljeni tenderi za njih, svi to znaju, tačne specifikacije da bi oni mogli da dobiju. To mora se ispraviti, nemam ništa protiv privatne inicijative, naprotiv, Pokret slobodnih građana, Liberalna stranka, zalažemo se za privatnu inicijativu, ali prosto ne može privatnik da dobija koji je dobio to namešteno tenderu. Svi učestvujte, fair tržišna igra, ko pobedi, on će da vozi Beograđane. Koji su još problemi koji imaš problem, da ne govori, javna preduzeća, to ti je crna rupa. Isto sam imao na društvenim mrežama, sam kačio da tebi javno preduzeće Infostan daje ponudu za sanaciju nekog krova u Beogradu od koliko je ono bilo 600.000 samo za izolaciju, a onda još 500.000 za gromobrane, a za isto to ti privatnik daje za 100.000 dinara.
od 600 do 100, ako samo gledamo hidroizolaciju, razlika 500.000 dinara. Kako? Daj, reci mi kako. Majstori neke 200.000, ok, ako ovi 100-200.000 državna, kako 600? Gde je računica? Odakle ta računica? Znaš, kako ti kažem, oni prave privatne firme, imaš Poslovi Beograda se zove, ti misliš što je državno. Nije bre, to privatno, pa oni su napravili sličan logo Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, pa da ti misliš da je to. Znači, toliko postoji stvari koje vrlo brzo mogu da se reše, ali ne rešavaju se. Problem parkinga ti se ne rešava, zato što oni dok izgrade jednu garažu, to je bre, kako ti kažem, pa... Da, zato si malo pre bio, eto, moram da spomenem i to, da, malo pre si odmah našao parking ovdje ispred, to je te zaista oduševilo. Tako da, eto. Imamo još jedan, meni, na primjer, svi se bave decentralizacijom na nivou Srbije, ja bi se bavio decentralizacijom na nivou Beograda. Znači, opština mora da ima veće ovlašćenja nego što ima u ovom trenutku. Gradu Beogradu su oduzeta mnoga ovlašćenja u smislu nemamo kontrolu nad svojim zdravstvenim sistemom. Ovi domovi zdravlja nisu u nadležnosti Beograda. I to je katastrofa. Dakle, mene užasava, na primjer, da blok 4 čuveni, gde su oni dali neku dozvolu za izgradnju, gde su ljudima bukvalno zazidali prozore. Oni dođu kaže, pa mi nemamo nadležnost na tome, nad time, zato što to je izdalo Ministarstvo građevinarstva. Možda je zapravo decentralizacija neka prva stvar na kojoj treba da se radi, zato što vidim da je uzročno posledično svim ovim problemima. Pa jeste, u Beogradu bi trebalo. Mislim, trebalo bi na nivou Srbije, naravno. Trebalo bi na nivou cele Srbije. Ne, slažem se, nego ja sad govorim na nivou Beograda jer kao gradski odbornik. Sopot. Sopot je dalje od centra grada. Mladenovac isto. Da, jasno. Ljudi moraju, pa oni znaju tamo najbolje šta im treba. A ne sad ja iz Beograda njima određujem, ne vi ćete da ulažete u ovo, pa ćete da ulažete u ovo, pa ne treba tako se radi. Svaka opština treba da zato ovi zborovi nisu loša stvar, jer ti onda shvatiš šta su ljudima prioriteti i onda opštine treba, da su opštine pametne i da ih ne vodi neko pametan, taj bi rekao, evo ovo su vam sa zbora, ljudi su nabrali, ovo su stvari na kojima treba da se radi. Da, apsolutno. Mislim, to je ta sama organizacija ljudi koja treba da bude prioritetna. Treba. I da nadam se da će ljudi da shvate da se... samo organizovati. Ne, i da se oni bre pitaju. Sve se uspe na osnovu priče. Pa to je ono o čemu smo malo pre razgovarali. Mislim, politika je često omražena zato što ljudi smatraju da se oni ni oko čega ne pitaju. A to je zapravo rezultat ove trenutne vlasti koja je jednostavno tu sliku usadila prosečnom građaninu, odnosno građanki. Tako, bio je jedan zbor na kom sam ja bio naš. Političar ti bre, da izgovoriš što ti je kao sad, pomeri se od njega, on je političar. Ja sam izašao čak i govorio. Sedao si sam negdje. Ne, ja sam izašao, tražio sam da kažem nešto, jer ne smatram se ništa da je neko bilo ko je nešto moralno superiorniji od mene, zato što sam ja ušao u ovo blato, a on je odlučio da bude kao ne, fuj, sve okej. Ali mislim da ti nisi ništa bolje od mene. Treba se raditi na toj razlici između... Pa to je ono što ja pokušam da promenim. Ja sam čovjek koji svako drugi, grešim, kako ti kažem, sve isto koji svako drugi, samo ja pokušam da to prenesem u instituciji, da nešto promenimo. Ti možda želiš da se baviš svojim poslom, ali shvati da šta god se radi, sve je politika, tako da ako imaš svog predstavnika, dođi recimo šta je problem, nekom proba da ti ovo. Možda zapravo smatram da je najveći problem to što ljudi smatraju da je politika, kao što smo malo pripričali, neka negativna, loša stvar, loša oblast u kojom ne bi trebali da se bave, da je prljava, ali suštinski sve je politika. Mislim, često je to neka metafora koju ljudi koriste, znači cena ove tereja, mislim, koja je poskupila 10 dinara pre neki par dana, nemam pojma, je također politika. Slažem se. Da. Sve slažem. Dobro. Stefane, hvala ti puno što si gostovao u još jednoj epizodi podcasta Nekonvencionalno. Verujem da ćeš biti jednog dana divan gradonačelnik, da će Beograd postati bolje mesto i da ću ga čak i rado posjetiti. Hvala tebi na pozivu.